U nedelju 17. decembra u Srbiji se održavaju parlamentarni i pokrajinski izbori, kao i lokalni izbori u 65 opština i gradova u Srbiji. Birači u opštini Bačka Palanka glasaće za izbor narodnih poslanika u Skupštini Srbije i Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. A da li je sve spremno za izbore u nedelju i koje promene očekuju birače na biračkim mestima u Bačkoj Palanci i Karađorđevu, pitali smo predsjednika opštinske izborne komisije Đorđa Pojužinu. Birači u opštini Bačka Palanka u nedelju glasaju na parlamentarnim i pokrajinskim izborima. Koliko ima upisanih birača na teritoriji naše opštine? Dakle, 17. decembra će se održati izbori za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije i poslanike u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Po zaključenju biračkog spiska, dakle 1. decembra, na teritoriji naše opštine je upisano 44.909 birača, s tim da moram da napomenem da od 1. do 14. decembra je bio neki rok kojim je neko od birača mogao da se upiše u birački spisak putem Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Znači, ako bude neki eventualna izmena, mi ćemo to dobiti bukvalno dan pred izbore, ali to je zanemarljiv broj. Koliko ima biračkih mesta na teritoriji naše opštine i evo znamo da su adrese pojedinih promenjene ove godine? Tako je. Pa na teritoriji naše opštine, kao i prethodnih izbora, imamo 43 biračka mesta, od kojih je 19 u naseljenom mestu Bačka Palanka, a preostala 24 u seoskim mesnim zajednicama. Ovaj put, da bi se usaglasili sa pravilnikom i uputstvom koje su donela Republička izborna komisija o izgledu biračkih mesta i uslovima koje moraju da ispune, mi smo morali da promenimo na 5 biračkih mesta lokaciju. Trudili smo se da to bude u blizini lokacije gde su prethodno održavani izbori. Pre svega radi se o 2 biračka mesta u mesnoj zajednici Bratstvo. Kao što znate, taj objekat se trenutno rekonstruiše i dograđuje kako bi koristio kao dnevni boravak za mentalno nedovoljno razvijene osobe. I ta 2 biračka mesta smo izmestili tako da je biračko mesto broj 1 izmešteno u Mičurinovu ulicu, bukvalno iza ugla od mesta zajednice. Tu je ugostiteljski objekat Berkut, tu je biračko mesto broj 1, a biračko mesto broj 2 smo izmestili u vrtić Bambi, narodski rečeno Belo zabavište. Malo smo gledali i obuhvat biračkih mesta, odnosno ulice koje pripadaju tom biračkom mestu, i mislim da je to našim sugrađanima će biti i bliži put za glasanje. Da kažem, takođe tu je biračko mesto broj 7, koje je do sada bilo u objektu preškolske ustanove, takozvana Rajsova vila, međutim, s obzirom taj objekat nije uslovan, to biračko mesto izmešteno je u gimnaziju, znači bukvalno preko puta. I sledeće je biračko mesto broj 18, u mesnoj zajednici Stari grad, to biračko mesto je do sada bilo u objektu ATZ Prevoz, koji nije u javnoj svojini, nema čak ni struju, ni grejanje, i onda jednostavno bili smo prinuđeni da izmestimo to biračko mesto. Bit će u ugostiteljska radnja Neretva, znači preko puta groblja, ajde da kažem. Takođe, isto smo gledali da to bude bliže biračima sa tog prostora. I peto biračko mesto koje je izmenjeno, to je mala izmena u Karađorđevu, da sada je bilo u školskom objektu, objektu škole Branko Ćopić, s tim da je sada to deo objekta namenjen za vrtić. Znači, nema neke velike promene, ali eto, to je to što smo, da kažem, bili u obavezi da ispoštujemo i pogledu dostupnosti i površine i tako dalje. Od kad se otvaraju biračka mesta, do kad građani mogu da glasaju, šta moraju sa sobom da ponesu? Pa, kao što znate, kao i svi prethodnih godina, biračka mesta za građane se otvaraju u 7 časova i glasanje traje do 20 časova. Birač je u obavezi da sa sobom ponese važeću ličnu kartu ili važeći pasoš, isključivo ta 2 dokumenta. Ukoliko imaju ličnu kartu ili pasoš koji su stekli, moraju priložiti potvrdu iz SUP-a da su predali za izdavanje novog dokumenta i onda će im biti omogućeno glasanje. Znači, nije moguće glasanje, na primjer, s vozačkom dozvolom, jer u njoj nema matični broj i ne može se utvrditi identitet birača. Znači, građani su dobili pozive za glasanje. S tim da želim da napomenem, ako neko slučajno nije dobio ili ga je negde zagubio, znači to nije obavezan dokument da bi neko iskoristio svoje zakonsko pravo da glasa, znači bukvalno taj dokument samo olakšava biračkom odboru da ga lakše pronađu u biračkom spisku. Sve je spremno za vanredne izbore u nedelju, a redovni lokalni izbori u Srbiji održat će se polovinom naredne godine.
Okay.